Komšince! Dobro jutro. Evo, ja sve izvirujem da vidim i malo te komšija, bojim se za kasniću. Ja, komšince, pa ja sam ti tačan ko švajcarski sir. Oj, oj bože, sad, nema, ja sam ti u vojci, budio vojsku jutro. Ja kad zatrubim u pet, ne treba im oficir, sve kako je to dogovoreno, tu sam. Ma kako mi je drago da si tako odgovoran. Ja, kako je danas teško naći nekoga na koga čovjek može da se osloni. Kažem, na koga može da se osloni. Komšince, čečedo, čečedo, ima obraz. Ujem ti budalo, se ovo popali. Da. Evo mojih ljubimaca. Ovo su moji ljubimci, komšija. Papagaj Džiđi i hrčak Miđi. Moje mene duže, izvoli. Jeste, vidi kako su mali, lepi. Pripremila sam ja i, komšija, pripremila sam ja i hranu za njih. Sad ću ja to da donesem, a vode valjda ima kod kuće. Vode? Imam, komšince, pun bunar, mogu sve da i potušim. Oh, komšija. A ovo je moj Đurica. Jes, Đuro, ne promijenjeno stanje. Molim te, komšija, samo paci kad ga budeš gurao tamo do svoje kuće, nemo da ga gdje izvrneš. Ne boj se, komšince, ja ću njega najpažljivije moguće dogurati. Ne skiraj se. A što je to mogao si ovdje u našoj kući biti? Mislim, sad da sve to vučeš tamo. Znam, komšince. Ali pravo da ti kažem, nekako mi je neprijatno da budem u tuđoj kući. Ovaj, da si pitanju ti da tebe prič. Ovaj pričuvam ja bi, ali da čuvam Đuru i ovu zvjerad, lakše mi je kod mene. Pa dobro, neću ja insistirati, bit će njima lijepo, vjerujem, ja i tamo kod tebe. Ko? Ima da uživaju i Đuro i Miđi. Mami, ne duže malo, idem ja po hranu, eto mene odmah. Po hranu. Ovdje je sve pripremljeno, imaš i spisak unutra, tako da znaš raspored kad ko šta jede i Đurine tablete, kad su i sve to, tako da komšince, puno si mi olakšala s ovim, svaka ti čača. Pa dobro, šta ću, moram ja malo. Nego, nisam nešto zapisala, to te moram pitati, malo mi neprijatno. Komšince, pita, ja se sve radim. Pa znaš, komšija, Đuro obično kaki u podne. Kaki? Pa da. A jel baš mama mora? Pa ne znam, nekad mora, nekad ne mora, aj ga znaj sad. Nego ako bi slučajno bilo, jel, da malo pomogneš. Pa dobro, neće biti problem. Sunce ti, kolika me mrcna. Ovaj, kad se istovari, treba ćemo na rudarska lopata od 15 kila da to sklonim. Jao, komšija, ti si bravo srce. Aj, kao što smo se dogovorili, izvoli da platim ja za uslugu. Nije baš trebalo unaprijed. Ovaj, hvala. A pa neka, ovakve se usluge moraju platiti unaprijed. Što jes. Komšince, ništa se ne sikiraj, sve će biti pod kontrolom. Jer komšince, da ti kažem, što se tiče ovije životinjica, ja sam radio jednoj firmi, kupo životinje, kupo mamačke, kupo pse, kupo se zmije. Zmije? Da se zmije urna, komšinca, piton, glava mu ko pegla bi bila. Da. Jo, komšija, što si ti hrabar. Ma vjerujem ja da će njima biti lijepo tamo. Samo znaš šta, komšija, da ti kažem nešto, volim ja Đur. Ali molim te, ove moje mice male, njih prosto obožavam, molim te, pazi mi na njih, nemoj da im šta fali. Oči u glavi, komšinca, ništa se ne boj, slobodno ti ugrat. Ma pravi si ti. Vidimo se mi kasnije, samo da ja uzmem jaknu. Vidimo se, komšinca.
Komšija, ti zaključaj, pa se mi vidimo kasnije. Šta ti režiš? Onako ne mereš ništa, ajde čuj tamo, vidi ga. Đuro, brate, jeste težak, tako da te olovnim kuglama rarani. Oj, evo. To mi brug. Držu keš, držu keš tu. Nemoj to izgubiti, pećeš govno, ako to ispadne ti. Čuti ti, aj sad se izvrno. Končik jedan. Hajmo. Ajmo, Đuro. Ovo je priživo. Izaće mi ovi 50 maraka na nos. Ajmo, Đuro. Joj. Jajelka! Izmisli mobilne ljudi. Jelka! Alo, Čedo, šta je? Gdje si? Gdje sam? Našljivi, gdje sam? Šta? Sluš, našljivi, jelke, strašljivu! Ma, budalo, šta hoćeš? Aj, dođi vamo da mi pomogliš. Gdje da dođem? U izduma, Aternu, gdje da dođeš, dođi, Vlačinski put dolje, aha, asfalt gdje se spaja, otkuće, ne zne kad ideš, aj pošu žuri, ajde! Gdje da dođem, ma Mars, gdje da dođem? Ajde, ustrojit ću se s ovim njegovim kolicima. Ajmo vamo kući, kućemo okolo, ne mogu da nosim ovo. Ne, okolo sve jedno Bogožija, ne možemo. Ako budemo išli tim putom, naićemo prvo na komša Neneđu. E, komša Đesu, aj na kakavu, aj na rarakiju, ajde, onda ćemo naići na onu ala paču brankicu. Jo, otkud džora, otkud džedi, otkud džedi, džeste papa pošli, pusti me, idemo ovdje okolo i gotovo, ne mi se zemljavaj. Joj, Čedo, i ti, svašta prihvataš. Ama, ženo Bogožija, za dan sam zaradio 50 maraka i to na ruke. Toliko ne mogu zaraditi da prodam čitavo prase. Aj dobro, ajde da se prihvati ovi životinca i nekako. Al kućeš ovog poluživa, polumrta čovjeka, što će nam? Jelka, oni idu u paketu, ne mere jedno bez drugoga. Ma znam ja to da idu u paketu, ali da ti kažem nešto. Šta? Meni se taj čovjek uopšte ne sviđa. Jebo tom, šta ti ima sviđati ili ne sviđati, ne šica njim u krevetu. Znaš šta, ja mislim da se on pravi samo da je bolestan, znaš. Ko se pravi? On. Vidiš da je sam keveš, gledaj kak je iskobečio se, nema od njega ni ništa. A, ne bi ja baš to rekla, ne. Ja mislim da se on samo pravi, znaš, nije on baš keveš. Ma kako nije keveš? Ja sam se uvjerila. Ma gdje se ti uvjerila? Uvjerila sam se kad sam bila prvi put kod njih u kuće ovdje, ispred kuće. Šta? Znaš šta? Šta? Pipko je i mene i Milku. Kad ste se rukovala se s njim? Nisam se rukovala. E, da sam se rukovala, ja ne pravila problem, znaš? Čekaj, Jelka, gdje te Pipko? Gdje? A ti ko ne znaš gdje? Pa otkud znat nije mene Pipko? Tebe je Pipko, gdje te Pipko govori? E, ako hoćeš da ti kažem, baš za guzicu. Za guzicu te Pipko? Jeste. Milka i ja samo krenula leđa. Da. On bio iza nas, mi da provjerimo tamo i on samo štipnu mene
pa štipnu Milku. Pa što, što ste se pred njim naguzizivale? Pa gvirila u kuću da vidimo kako, eto kako on bio iza, sjedio u tim kolicima isto i nije imao ko drugi nego on, samo mene pa Milku. Vas bi dvije te svoje nosove u osnjak gurnule. Ha, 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 Đuro, ha, ha, mrmko je jedan stari. A šta je ovamo kao, šta slagiran, a na drugu stranu mlac za mamasnu gujcu, pa nis ni ti bubedala. Šta šta je, da nisam u tvoje žene uzao pa pare, sad te ja ovdje iskipo u ovaj jaljarak, ko stajski džubar i sad ko da te ko komunalci po pokupe. Hajde, polaz! Ne vol te, o ne, ne vol. Da! Mrš! Pa slava, ne me mi smo ti. Ka mama, a kad treba za guzel na to. Znaš šta je? I vas dvije ste krive. Što smo mi? Nije on čovjek ni kriv toliko. Mane. Šta se imate pred njim naguzguzivati? Pa ja mogu misliti kad se mi Milka naguzguzguzla. Kad je on vidio onu njenu guzguzčernu, on je mislio čovjek da se brdo odlomilo ide na njega i čovjek prvo pružio ruke da se odbrani. Ej, zbudal. Ode ti Đuro. Kako iđe Đuro? Đuro! Sreća da nove papak ne stavio, sunce ti poljubim. Hajde, bemca! Šuntav. Dobro, znači u, koliko je sad? Deset sati. Znači dao sam papagaju ovaj njegov sitan šoder ove bobice, on to jede, naranio i sad dao mi Mišu, ovome rečku, ovo njegove sjemenke. I znači 10 sati gotovo to prekrižim, gotovo. E, šta je sad na sad je Đurđuro. Đurđuro jede u 10 vovo voćnu kaščicu, gornja kutica sa kaščicom. O, stvarno je tu, evo ga. Đuro! Čedo, trebalo bi pokidati krncima i tamo saprati ono njihovo ploču. Nismo odavno, znaš kako je prljavo? Ne mogu, sad imam posla. Kako posla imaš? Šta kakvog posla? Ranim Đuro i ranim Čiđi. Al te obrlatila ta Ivanka. Mili Bože, šta doče kak da mi muž bude dadilja i njegovatelj polumrtva čovjeka. Šešeno, Bože ja, kako ti nije jasno, ja ću za jedan dan zaradi 50 maraka u rođenoj kući. Pripazim Đuru i ove životinjice i jede, eto ti. Čekaj, ti misliš tako cijeli dan? Pa kako ću? Pa kako ćeš, naraniš ih i ideš, gledaš neki svoj posao, šta? Ove, ti se i ovo ne može nikud iz kaveza. Oni da hoće, ne more biti kaki je, sav isherećen. Dobro, lako je meni za njega, zakočiš mu kolica, neće on niđe, ali ove životinjice, moram to paziti. Pa Ivanka više voli njih nego njega. Pa eto, vidiš da je luda, ja sam to rekla čim je došla u selo. A što je luda? Pa što je luda, pa šta je braniš, zato što drži ove životinje u kući. I gdje će tica i miš biti draži od muža, pa kaki je, taki je njen, je sama ga je birala, pa jel to ludo? Ti nešto pričaš, ti. Pa ti mene zamijenila za stevenu kravu ili za suprasnu krmaču. Pa čuti, Beno, jedno, ujuj, kad ti lupiš glupac pa ostane živ još. Ajo! Našla mi ti. Ujuj, moj, Đuro, brate, ne vidiš ti s kim ja živim, jel ti čuješ ovo? Nego, da te pitam nešto, Đuđuk, bil se ti mijenio da ja tebi dam nju, a ti meni Ivanku, a? Što, brate? A bolje ja nego neko drugi. Uvaće ti neka lolola, rasturće je ko dijete, kakasicu, prasicu. Kod mene se ništa neće ni popoznati. Ajde, bolje. Ajde. Tica. Dvoglavi oro, odmah se od nje, gdješ? A vidi Miša! Joj, baba, nije to Miš, to je rrčak. Ma kako nije Miš, pravi poljski Miš, šareni, samo mu otpore.
Ženska glavo, to je specijalni sibirski hrčak. Mrzne na minus 36, bježi od njega! Pa ti, zete Ćorav, pa nije to hrkač, to je miš! Dobro, baba, kad ti kažeš nek bude mi miš, samo bježi od njega, bazdiš na rakiju kora rakijskog bure, ima da mu od tebe otpadnu i papci, i kljun, i zub ispada i dlaka sleti sa njega, ćeš? E, ne bazdim, nisam popila, ima iha koliko. Ima pet minuta. A ti doveo ovog djeda? Jesam, doveo sam i njega od Makse. Pa, a šta će njemu da otpadne? Mudo! Hoće da se šlogira od tebe, bježi! Koliko ja vidim, on je šlogiran. Pa sad ćeš ga totalno dotući, a meni je važno samo da ga živog ispratim do večera si iskuće, bježi! O, pa zete, ja ne znam kuda ću. Nemoj tamo, nemoj vamo, ne? Izađi napolje iskuće, ajde. Ne mogu ladno napolju. Aha, dobro, ako ti je ladno, sjedu u vođe kod moj jednu nogu. Tu sjedi, evo ćebe, pokri se po nogama i ništa ne diraj. Ne diraj ni Đurđuru, ni Čičmiđija, ni Čičimiđija. To je onoga tvog hrkača, kako ti kažeš, ni Titicu. Ajde. Malo, ne mogu ni ja grlo pročistiti. Nema još iza tebe. O, tu ste. Ja, vidi mog njegovatelja, on zaspo, a kaže, malo čas mora da čuva životinje i Đuru. Ja ga pazim, pusti da dremne malo. Ja reču... U tebe se pouzdo. Jest. Rekao mi. Sjed, baba, tu i čuvaj Đuru i čuvaj Ticu i čuvaj miša. Pa mora da će lemeši da padaju s neba. Pa ti hoćeš da kažeš da on nema povjerenja u mene, jel to hoćeš da kažeš? Mama, znam da se volite ko pas i mačka, zato ne vjerujem u tu priču. Moram da ga probudim, da ga nešto pitam. Čedo! Nemoj da ga budiš, ja čuvam sve. Samo ti čuvaj, mene baš briga. Čedomire! Moram da ga pitam nešto što spava. Čedomire! Čedo! Gdje su? Tu su ja motrim. Šta je? Gdje si ostavio produžni kabel? Treba mi da uključim tamo mlin da probunjguram za krmke, niđe ga nema. O, probunjguro ti je mama magarac. Pa šta se, eno ti ga uknu zani. Sve sam pretražao, niđe ga nema. Gdje ga tamo ostavi? O, Bože! Jelka! Šta je sad? Koliko je sa sati? Žuriš neće, 12:10. Joj, zakasnio sam, aj nemoj da ja ustajem, sad sam utrno. Daj tamo, daj miđiju vode, a džiđiju se semenke, ajde. Jebali to ni ja da i ranim, ni svoje ove ne mogu da stignem, šta da im dam? Daj papagaju, daj džiđiju, daj vode, a miđiju trici, daj se semenke. Čekaj. Šta ti je? Ne. Šta ti je? Ne. Džiđi. Šta ti je, Mić? Ja ću da ih napojim i nahranim, nemoj. Nemoj, ti ne ljubim te, ti ćeš i potrat otrovati. Ti daćeš im ono, do to mesto za ribanje veceja. Vidi tamo, Điđi je valjda tica, pa Miđi je... Imaš onaj žuti papir, brate, piše ti. Ma čekaj da vidim. Aj. Điđi,
Tica, miđi, miš. Znači, tici... Voda. A ovome... Semenke. Voda, tici. Tici, voda, a miš, sjemenke. Miš jede sjemenke. Samo da ti kažem, ovo nije pošteno. Šta nije pošteno? Nije pošteno, ti uzeo 50 maraka, a ja da i ranim. Što si fin! Ženo, Bože, ja s tim parama ću platiti struju, a nju svi zajedno trošimo. Ako se ne sviđa, evo ti, čuvaj ti Đuru i životinja, ja ću raditi koliko će. Neka, hvala, neću da se miješam u tvoj posao. Ej, da ispadne nešto kako ne treba, pa jel kada bude kriva. Ma ne, Joj, baba, dječe rodi ovo, bolje da si kakame rodila, mogla je kukupus kiseli pricim sa njim, aha. Ja sam Didi, milo moje, srećo moja, Didi, budi dobar. Daj, baba, čuti više, pa ne mogu od tebe dremiti. Šta se raspričala sama sa sobom? Pa ne pričam ja. Joj, pa to je taj tvoj kreštavi glas, škripiš ko ne podmazana vrata. Ma nisam ja, zete, to ona tica govori. Tica govori, oj. Dobar, ljubim te, volim te, Đura. Svašta, nije mi Ivanka rekla da dogovori. Đura. Čuti tamo. Svašta, šta je ovi bi? Šta se odjednom razgalamila, Bože, svašta. Čiči, volim te, ljubavi moja. Aha, lude titice. Ludetica. Čuti, kurvo mala. Ko je titici po rakiju? Pa ne znam što mene pitaš. Jebili ti baba su sunce žarko ti tiči. Jebili ti sunce žarko. Pa nisam ja i ne znam da u kući ima rakije. Ti ne znaš, pa ti rakiju nanjušiš kroz betonski zid. Šta je? Jesi ti davala ti tici na rakiju? Koje tici? Oj, ono na nebesima, ovoj, smrdi koko rakijski kokoto, a prita ne zatvara. Ama nisam, čedo, sipala samo vode iz one šolje za kavu. Koje šolje? Ove šolje? Te. Jel iz ove šolje? Iz te. Joj, rakija! Pa kako ćeš tici dati rakiju, jebem te ludu? Pa otkud rakija u šolju? Jebem te ludu! Ma čuti, skuvat ću te loloncu! Edo, šupčino! Ja, šupčina. Mama, da nisi sipala rakiju u šolju? Nisam. Pa bila je pred tobom. Pa bila pred mnom, sve ja znam šta je bilo u šolji. Evo, zbog vas izgubi obraz, šta ću sad? Majde, bogat, neće biti ništa, jebe. Pa neće, pa nije ti tica ko ti da nema žigare. Ona nije alkoholčar, krepat će. Juj, sad radimo, kako da užutkamo, sad viš kako kresti. Ajde, smislite vas dvije, smislite, vi ste genijalci, vi ste skupa, pamet svijeta pokuple. Ja bi toj tici zalijepila krijum, selo te Bravo, baba, još jedan ekser, rožnjak, da ga šinemo dozgo, zavrnemo i klametom, uklamamo. Ženo Božja, ona na kljun diše, tu joj je nos, krepaće. E, znaš šta ćemo? Odnijeća njega u šup, pa tamo nek kriješti ko koće. Pametno, i kad ga nanjuši mačak dragutin, pa neće od njega perce ostati. Daj mi neku krpu. Krpu? Nećeš u krpu da ga zamotaš, a? Jebo to on, nego da ga pokrijem krpom, daj krpu! Čekaj! Daj. Jebite ludu ženu ti, ludu ženu. Evo, sad, op! Evo ga. Prestani. Hoću. Hvala te Bože. Hoću to se. Ja ne pitam. Ivanku smijel Đuro kakav.
Boga mi izgleda da mu je pritisak 3300, crveni se kaj majmunova guzica. Da mu ne bi kuvala i kafu sad. Što? Đuro! Đuro! Bim popio kafu! Nešto se uzvrtio. Pio bi on kave. Jelka, ajde to dovat čovjek šoljicu da mu ne natremo. Ako misliš da mu daš kavu, ti ustani pa uzmi. Donesi šolju pa mu sipaj. Ja neću. Jesi li Ljemčuga, a pare koje ja zaradim, se svi ćemo zajedno trošiti. Joho, Jelka, kako se jednog dana. Joj. Djuka, vidi, ovdje nema ni mrve kakav je. A nema. Aj, ustani, skuvaj čovjek kavu. Skuvaj ako hoćeš da mu daš kavu. To ti je muž tvoje omiljene komšinice. Izvoli, kuvaj. Jelka, da ne radim uzob onog i miša i strpot ga u gaće. Nek crkne kom jebe mamater. Aj joj, daću ja svoju. Kako, daj mu svoju kavu, nemam ništa protiv. Ti si njegovatelj, pa brini o svom pacijentu, tako. Djuka, hoš kakavu? Jesi žedan? Jesi gladan? Da ti ne bi kakio. Ja to ne mogu da gledam. Čedomire, izvodi ga napolje pa ga tamo presvlači. Ovdje nećeš sigurno. Nije se on kakio, nego bi tek kakio. Ajmo, Đuđuka, joj, morat ću ispod njega poturiti ta tačke. Ja to ne mogu da gledam. Joj. Baba. A? Koliko je sati? 3:05. Aj, treba Đur dat kašcu. Daj ne baba tu kuticu s kašcom. Nije to je zrnje za ovoga miša. E to, brate, daj to mamo. To je Đurna kašca. Sjed baba tu lijepo kraj mene. Evo tova kašca i uzmi lijepo i ran tog mrtvaca. A za čije babe zdravlje? Pa za tvoje babe zdravlje radi to. Ja sam zdrava, zete. Ti zdrava. Ajde, ran ga i ne gunđaj se stalno. Ja, boga mi, ne mogu. Što ne mereš? Bole me ruke. A bole te ruke. A bil ti baba malo rakice da izmasiraš svoje ruke? Pa može, daj, pa ću ga hraniti. Joj baba, jesna namazana, jesi okrečena koštišljiva. Asa sunce ti poljubim, evo ti Ko je popio ovoliko rakiju? Ja nisam. Nisti, popio džiđiđiđi, jel de? Ovo će tica popiti, ti tica 200 grama popila, rakija je 800 grama. Joj baba, evo ti tu rakija i ran tog mrtog džuđuru, a ja ću da drebnem. Joj, ko je sad sun? Halo! Halo, komšija Ivanka je. Komšince, ti si zdravo. Ma ja sam komšija, zovem da vidim jel sve u redu. Kako su moji ljubimci? Komšince, sve pod kontrolom. Evo upravo ranim Đuđuru. Kako ga raniš ti kad ga ja ranim? Čuti babo jedna da nisi pipisla. Halo, ma komšo, jel ti to meni kažeš? Ne, nisam te komšice, nego rekao mojoj ta tašti. Ona tu, ja ranim Đuđuru, ona ga zapričava pa mu rana i ispada sve okolo ko da je vršilca namrvila. Ja, komšija, baš mi je drago da mu je tako lijepo kod vas, da ste ga tako lijepo prihvatili. Komšince, ma prihvatili ga rod rođeni, ma nema, slažemo se, on i moja tašta su tu neđe s mozgom, a isto su i pokretni. Ma baš moja žena Jelka veli, ja bože, jest ovaj čovjek fin, mi bi njega mogli svaki dan ovako čuvat, a ja kažem, nemoj Jelka, brate, puno da žena daje 50 maraka po danu, a ona kaže, more to i jeftinije, na primjer, za 45.
Ma joj, ne treba, ne treba, komšija, dragi. To samo ovako kad ja imam nekog posla. Inače, nije meni teško da se brinem o njima. Kom, kršince, na mene se uvijek može sloniti. Ja sam tu šta god zatreba. Evo, da vidiš da ti Đuro nešto kaže. Ajde, Đuro, progovori. Čut je, mem, teš šlagirana. Bu, čuješ, komšince, pa ja ću njega još naučiti da oni govori. A ne, moj komšija, molim te, ići ćemo mi logopedu, nemoj samo ti da ga učiš ništa. Nego, mogu li ja malo da čujem svog dragog Gigi-a? A to onoga pacova, onoga Miša, hrčka. Ma ne Miđija, Gigi-a, papagaja. A papagaja, evo, sad ću komšince, samo da odem tamo do kaveza, evo. Evo, komšince, evo Didija, evo ga. Halo, ma Didi, gdje si ljubavi, mamina, ma gdje si ti, mico moja? Kurvo, ludeto! Čuti, perneta! Budalo jebe konj, jebo te konj, budalo! Ma komšija, šta vam to govori, otkud mu te riječi, šta ste ga to naučili? Komšince, samo da vam kažem, bio jedan moj rođak, ima istog ovakvog papagaja, i ova dva se družili se, a papagaj od tog mog rođaka stalno gleda neke političke emisije i pouku od političara ovo što to govori. Ja sam tom rođaku rekao odmah, slušaj, no stok papagaja, sad ću ga odnijeti na presjecalo i mlatim se sikirom da spriječim to, jeli, ali ništa se vi ne bojte, evo sad ću ja na Gigi-a se savjetovati. Fino da budeš. Nemoj da kulturan vodi jebote čača papagajski. Jo, bože, komšija. Dobro, ajde, nemojte samo molim vas više te riječi, pa vidite da je ko spužva sve živo upija. Ne, komšince, ništa se ti ne boj. Evo, već je on počeo fino pričati. Evo, slušaj kako lijepo govori. Ivanku, di voli Ivanku. Jo, komšija, pa sad i muca još. Ne muca on komšince, nego veze loše, žice u struje se malo sudaraju, vjetar piri vani. Halo, ajde, dobro, dajte mi još samo malo da ga čujem za kraj. Ajte, kažete mu nešto. Halo, ma ljubavi, mamina, dođi dvoja Ivančića, brzo, budi mi dobar. Idi, voli Ivanku, ja volim Ivanku, Ivanka, mačo moja, Ivanka, prc, Ivanka, ja volim Ivanku, prc, Ivanka, sunce moje, ljubavi moja, Ivanka. Šta radiš, šta pričaš? Bože, dragi. Mali, ajmo još jednom. Baba, ova tvoja je za šušu Marije, da štrapa drva. Na babu. Jelka! Šta je, Čedomir? Koliko je sa sati? Sati, sad će 4. Treba na ranti Didija i Midija. Pa na rani. Ne mogu, ženo Božja, boli me glava. Joj, jesi jaka kad treba udariti, a kad treba nešto podići, onda ne mereš. Imao si sreće. Mogla je biti neka metalna posuda, pao bi bez metka. Joj, brate, kad ti reaguješ, a ne razmišljaš o čemu se radi. Pa nisam ja znala, otkud sam ja znala da ti imitiraš papagaja. Ja mislim ti pričaš onako ko Čedo. Gotovo je sad, hajde na rani Mimicu i Tiša. Ovoga, jebe mi, ti Ticu i Miša. Šta da im dam? Daj se, sjemenke, nemoj davat vode, daćeš opet rakiju kakas luluda.
Šta je, Đuro? Bi li ti malo rakije? Očeš. Vidim ja kako ti šacuješ ovu flašu. Slušaj, jest da će meni manje ostati, ali daću ti da popiješ. Ajde, vide. Ajde. Ajdeš malo, ajde. Aj, pi, Đuro. Ajde. Eto ga. Ovo je šta je blata. Dobar dan. Dobar dan, komšinice. Evo i ja stigla. E pa neka si, Vala. Došla sam po svoje ljubimce. A po muža? A pa dobro i po muža. A i on je moj ljubimac. Eto je u kući, čedo i čuva. Ajde. Dobro. Kurveštija. Šta kaže? I muž je ljubimac. Koji ona tica i miš. Bože budala. Dobar dan. E, dobar dan. Zete! Šta se dereš, babo? Ne derem se, evo stigla komšinica. Jebem ti, komš. Dobar dan, komšinice. Dobar dan, komšija, evo ja, kao što smo se dogovorili. Komšinice, sve je u redu, ljubimci su, tu je Đuro, sve je u redu, pod kontrolom. Ej, ovo moj Đuro spava. Spava. Đuro, komšija, mom Đuri nije dobro. Ma ne, komšinice, pa njemu nije dobro, ima 10 godina, ma ne brini, sve je u redu. Posmrdi na rakiju. Na rakiju? Pa niste mu valjda rakiju davali. Komšinice, ljubi, izvinite sam malo. Čekaj. Baba! Nisam ja! Bila je tu flaša sada koju je sam uzeo. Sam? No on kašiku ne može da drži, a kamoli flašu rakije, jao me. Baba, što si Đuri davala na rakiju? A što bi ja njemu davala rakiju, bolje je da ja sama popijem. Joj, baba, on te ubio. Ja, komšija, ja sam stvarno razočarana, pa imala sam potpuno povjerenje u vas, a vi pogledajte šta ste napravili. Komšinice, ljubim te, nije do mene. To je baba skrivila, ko će njoj vjerovati? E, nisam očiju mi tvoji. Moj, nemoj da se kuneš u moje oči, očeravću se sekundi koka krtna. Da, Bog da. Komšinice, ne boj se ništa, ja ga jebe, on nije ni prije bio bolji. Doće on se malo ga ladnom vodom pljusnemo. Dobro, dajte mi malo vode. Imaš tu šolj, popij vode. Joj, Bože. Komšinice. Ovo je rakija. Baba, što si sipala rakiju u šolju? Pa vi niste normalni. Jo, majko moja, gdje su moja dječica, gdje su moje džiđi miđi? Komšinice, u kuhinji, u rererni, u lolancu. U kavezu. Jo. Dojde vidi, sve u rijecu. Pa šta je ovo? Pa kavezi. Pa vidim da su kavezi, ali su prazni. Jo, pa gdje su moji ljubimci, gdje su moji džiđi miđi? Ne, nema ih. Dragutne! Pisa moja! Komšinice! Šta ti je? Komšinice! Hej! Komšinice! Čedomire! Šta to radiš, sunce li ti žarko? To življava! Pred mojim očima! Ma šta ti je željo?